odrasla u železničkoj porodici u blizini stanice u Aleksincu. Ljiljana Zarić je pre 15 godina postala mašinovođa. Ljubav iz detinjstva uz oca otpravnika vozova postala je stvarnost. Čvrsto je rešila da jednoga dana obuče plavu uniformu. I naravno, ja sestra smo baš maštale da budemo ovaj. Ona je maštala da postane, kad poraste da bude otpravnik vozova, a ja sam maštala da bude mašinovođa. Ljiljana je jedna od četiri žene u Srbiji koja se bavi ovim kod nas tipično muškim poslom. Pravila su, kaže, ista za sve. I kao dama, na železnici nema privilegija. Ako neko zaista voli posao kojim se bavi, kao ja, bez obzira što je tipično muški posao, onda će stvarno da ga radi savesno, sa puno ljubavi. U društvu kolege Nenada Radosavljevića već 4 godine sa stanice u Lapovu upravlja teretnim vozom. Posao je, kaže, takav da je često daleko od porodice. Kolege je opisuju kao vrednu, odgovornu i posvećenu poslu. Ljudi očekuju da je sa druge strane muškarac. Da je muška osoba, kada vide žensku osobu, onda potpuno drugačije i shvataju i gledaju na sve to. I dok naporno krstari prugama na čelu teretnih vozova, kaže da je to, uprko svemu, pravi posao za nju. Svako će za svoj posao da kaže, moj posao je težak. Tako ću ja da kažem za svoj posao. Ovaj posao zahteva veliku odgovornost. Ljubav prema železnicama već je prenela i na svoga sina, koji nije želeo pred kamere. Kaže, možda jednoga dana, kada i on, na čelu neke kompozicije, sirenom najavi polazak svog voza.